U ovoj fazi ekipe u nekim pregovorima, formiranja, neke traže sponzora, ali do kraja ove nedelje i početkom sledeće nedelje, znači obično bude negde 10-7 dana pre turnir, već se naziru i određeni kosturi u kom će taj turnir da ide. Ja bih još jednom iskoristio priliku da pozovem sve ljubitelje futbala, sve one koji žele da se prijave, jer zaista turnir u malom futbalu u gradu Sremska Mitrovica je jedinstven, on je još zadržao duh malog futbala.